družimo se. Kako se desilo sad tvoj ovaj nastup na TikToku i uopšte prepoznavanje tebe? Kako je to izgledalo? Kako se to vratno vjerojatno bilo spontano? Jako spontano, s obzirom da sam ja od uvek imao želju da onako negde sa strane, pored tog sporta, vukla me ta neka želja da za popularnošću, ali ne za bilo kakvom popularnošću, što danas rade, to mi nije, nego jednostavno da se bavim društvenim mrežama, jako mi je Instagram bio zanimljiv, TikTok ta nije ni postojao. I ja sam gledao i razmišljao kako bih ja mogao da krenem tu svoju neku priču na Instagramu. I kad sam dobio prvu saradnju, to je bilo kad sam imao 10.000 pratilaca, prva saradnja mi je bila sa Ofi Shoes-om i to me onako To me diglo, tako da kažem, koliko na Instagramu. Kasnije sam TikTok potpuno iz neke gluposti napravio. Kao i da vidim nova aplikacija, da vidimo kako će to funkcioniše. I potpuno spontano je to počelo da raste i da snimam. Eto, i bukvalno kao neka zavisnost. Jeste to zavisnost na kraju. Velika zavisnost i ne bih preporučio ljudima koji ne mogu da se nose sa tim, sad iskreno pričam, koji imaju problema sa možda nekom, ja kažem, osudom ili kritikom. Ja hejtera imam, mislim, o hejterima stvarno sve najbolje, ali koliko puta i kakve komentare sam sve doživljavao, ne bih nikome tako nešto poželeo, ipak mora da se bude, za takve stvari moraš imati jak neki karakter i da jednostavno budeš svestan sebe. Da. I sa Instagrama si spontano prešao na TikTok i sada imaš koliko pratilaca? Na Instagramu i na TikToku. I na jednom i na drugom? Na Instagramu imam nekih skoro 70.000, na TikToku, eto sad ako računamo, ukupno 300-350.000. I kako se sve to desilo? Šta je to što ti voliš da objavljaš? Šta je to na šta ljudi reaguju? Šta je to, koja je tvoja ciljna grupa? Ko voli da te gleda? Pa TikTok sam otvorio na nagovor druga. Potpuno slučajno, nikad nisam bio u fazonu, sad ću ja da se snimam ili nešto. YouTube recimo nikad nije privlačio. S druge strane, TikTok, neki kratak format videa koji su zanimljivi, upečatljivi. Recimo, prvi klip na TikToku mi je imao 1.000.000 pregleda. Što mislim, potpuno... I to je bilo? Potpuno neka glupost, znači, katastrofa. Nešto sam sa svojim kjerom, nešto sam se snimio i to je potpuno glupost, neka 1.000.000 pregleda. I to je negdje otišlo viralno u Rusiju ili gdje već. I onda nakon toga sam napravio pauzu, nisam snimao uopšte, samo sam gledao i pratio. Za vreme korone, recimo, kad su svi snimali. I onda sam ja tamo od septembra počeo, tad me drugar nagovorio, kaže, ajde snimamo malo ovo ono. Se sezamo i krenuli smo i potpuno spontano. Što se ciljne grupe tiče, uglavnom su to deca, recimo doba između, ne znam, sedam i deca i tinejdžeri, 7 i 19. Da. Ima i starijih, mogu ti reći, dosta. I kako se ti nosiš sa ti, ili te prepoznaju na ulici, kako reaguješ na sve to? Konstantno, mislim, mene više, ranije mi je bilo i neprijatno, s obzirom da ima dosta ljudi koji će te onako pogledati, dobaciti nešto ili tako dalje. Ali kad vidim koliko ljudi, eto, i me prepozna, mislim, konkretno govoreći, deca i tinejdžeri prepozna i priđe da se slikaju i pišu mi tamo da se ugledaju na mene u nekim stvarima. Sve te hejtere i sve te negativne komentare potpuno zaboravim, stavim na stranu. Družimo se.